Ćao, ja sam Sunčica, dobrošla moj kanal, opet ja, u istoj kombinaciji, sve isto. Ovo je treći deo pitanja, Q&A videa. I u ovom videu će biti pitanja vezana isključivo za mene. Njih je bilo i najviše. Tako da hvala vam puno što ste odvojili svoje vrijeme da napišete pitanje, da što me gledate, što me podržavate, što me volite i volim ja vas i tako. Tako da, ništa, počet ću odmah da ne bi trajalo dugo. Prvo pitanje, koliko imaš godina? Imam 26 godina, napunila sam ih 7. januara na pravoslavni Božić ove godine. Gdje vidiš sebe za 10 godina? Sebe za 10 godina vidim srećnu, udatu, sa bar troje dece, negdje gdje je toplo, naravno sa Ivanom, tako da eto, tu sebe vidim za 10 godina što se tiče nekog ovako svog života, što se tiče negdje karijeri toga. Ja stvarno ne znam šta će biti danas, šta će biti sutra, tako da prepuštena sam. Ja se stvarno nadam da će ovo sve bolje biti što se tiče YouTube-a i tih nekih stvari kod nas. Tako da zaista verujem u to i eto, voljela bih da to bude kao prijeko, tako da eto, to mi je negdje nada. A ovako, mislim, vidjet ćemo. Ima pitanja pa ću vam odgovoriti. Sljedeće pitanje je kako ti se zove kućni ljubimac. Imam Lu, Mrvicu. Lu i Mrvica su moje dvije kuce. Lu je majka, Mrvica je ćerka. I imamo Žiku, a Žika je beli zec sa plavim očima. I on ima, mislim da je napunio 2 godinice. Ili će napuniti tek 2 godinice, tako da ga imamo baš dugo i on je isto dio naše porodice. Koja ti je rasa pas? Koja ti je rase pas? U pitanju je Shih Tzu, kineska rasa. Oni su onako zaista lijepi i imaju, trebalo bi da imaju kao dugu dlaku do poda, ravno, međutim, to je zaista, zaista teško ovaj, da se održava i za njih isto dosta to naporno, bar je to neko moj mišljenje, sad ne znam. Sve u stvari zavisi na što je pas navikao, ali eto, mi ih šišamo i redovno ih i kupamo i češemo, stvarno se trudimo da ovaj, ih održavamo ovako, u najboljem, ipak su to naše cice i prosto mora, ali to uglavnom, nažalost, ovaj, ja nekako što se tiče tog češnja i svega toga, tu neće nijedna da me sluša. Tako da to uglavnom mama radi, a ja se trudim eto da bar eto, okupam kuce i da ih šetamo i tako. Eto, volimo ih, svuda ih vodimo sa sobom manje više gdje god, naravno da može. Sljedeće pitanje je koliko imaš tetovaža i njihovo značenje i kada si uradila prvu. Ja sam to sve spojila u jedno pitanje. Prvo sam radila sa 16 godina, 17, tako, pred kraj 16. godine i to je bila detelina s 4 lista koja se nalazi na stomaku. Imam tetovaža 5. Što tiče značenja, ovu zvezdicu mi je radila drugarica koja se učila, ovaj, kako se zove, da tetovira, pa eto kao to je simbol našeg prijateljstva. Na stomaku, detelj na 4 lista, prosto eto, željela sam malo sreće. Ovaj, to je bio neki mračan period za mene, taj pubertet. Ovaj, što se tiče sljedećih tetovaža, ovoj ne želim da pričam, ali eto, draga mi je. Na leđima imam sunce i zvončicu i to bi trebalo da znači sunčica. Ove, mene su često nekad izvali zvončica, ali uglavnom je zovu sunce, tako da sunce sam prvo istetovirala, pa onda zvončicu, tako da to negdje ima značenje sunčica. A ja prosto volim te vile, one su mi tako magične, a sunce je negdje izvor života, tako da zaista onako sve po meni pozitivno što sam do sada istetovirala. I planiram naravno još, ako vas i to zanima, ali o tom potom. Omiljeno jelo. Omiljeno jelo mi je definitivno cezar salata. Definitivno, pošto ja nisam neki veliki ljubitelj mesa, ali eto kao pileće belo meso negde najčešće jedem, ako moram već da jedem nešto. Ovaj, tako da, cezar salata i obožavam zeleniše, salate, voće, povrće, ja to sve volim, volim baš puno. Tako da, eto, cezar salata mi je omiljeno jelo. Sljedeće pitanje, koliko dece planiraš u budućnosti? Pa ja bih voljela da imam troje, nekako dvoje mi je savršeno možda, i to da su dečke i djevojčice, ali eto, možda troje. Sljedeće, da li imaš neostvarene želje? Imam, a to je a to da bude majka, to mi je trenutno sad neostvarena želja, s obzirom to da sam ušla već u 27, što se kaže,
Tako da, eto, to mi je neostvarena želja. Milica Popović, moja draga koleginica, ljubim te puno, me pita da li ćemo postati prije, hoćemo naravno, njen Manolo i vidjet ćemo sad da li ćemo, mrvicu ćemo vjerojatno da spojimo. Mislim, jeste da je mrvica, ovaj, kako se zove, sterilisana i sve, ali da se druže. Tako da postaćemo prije. Mislim, mi već jesmo, iako ništa se oni tu ne pitaju, je li tako? Realno. Omiljeno muško, žensko ime. Što se tiče ženskih imena, omiljeno mi je Petra, to jest Petra, tako se zvala moja pokojna baka i od uvijek mi je bila želja da devojčici dam ime Petra, ali ovaj, kako se zove, što se tiče muškog imena, ne znam što sam htjela sad da kažem, nema veze, što se tiče muškog imena, htjela sam uvek da mi se dečak zove Mateja. Međutim, pošto je moja sestra dala ime Mateja, tako da nisam više razmišljala o tome i ako budemo imali dečaka, prepustit ću to Ivanu da on to reši, tako da, ne znam, stvarno. Mislim, ja kažem, nije mi bitno ni da je dečak, ni da je devojčica jednog dana, ni kako se, mislim, lepo bi bilo da ima neko lijepo ime, ovaj, ali nekako, neki živo i zdravo, pa sad lako ćemo mi i za ime i za sve, tako da, ne znam što se tiče muškog imena, a u stvari, omiljeno muško ime mi je Ivan. Najveći strah, pa vidim najveći strah da ću onako zaspati i da ću se probuditi i da imam 40 godina i da sam sama skroz. Tako da to mi je najveći strah u životu. A ovako što se tiče ovih strahova, bojim se brze vožnje, bojim se insekata i paukova, bojim se malo čak i mraka. Tako da imam ja onako neke moje čudne strahove, ali ovaj, nije sad to ništa toliko. Gore su mi ovi strahovi vezani za život, više nego strah od gubitka i tako neke stvari, nego sad da ću vidjeti pauka pa ću da vrištim ili ne znam šta, mislim neću vrištati, ali tako eto. Najljepši trenutak koji pamtim. Najljepši trenutak koji pamtim je definitivno trenutak kada me ima verio, to je bilo za Srpsku novu godinu i to je uradio u bašti Veselih domaćica, inače tamo smo oboje radili. To je jedan divan kafić na Cvetnom trgu, ukoliko vas zanima možete da ih posjetite, mislim ovo nije reklama, ovo je moja topla preporuka, tako da pošto idem. Sljedeće pitanje, kad pijemo kafu, Madame M, moja draga, Madame M, mi smo već pile kafu inače, ali pijemo kafu kada se ti vratiš i nego ti nam. Sljedeće pitanje, koja pozicija u životu, poslu bi ispunila tvoje ambicije ili možda iskoristila tvoje potencijale? Nemam pojma. Šalim se. Previše mi je komplikovano pitanje. Ovo mi postavlja moja draga koleginica Andreja. Možete da njen kanal stvarno ima predivne make-up tutoriale. Ona je inače profesionalni šminker. Što se tiče neke pozicije u mom životu, ja sam trenutno zadovoljna svojom pozicijom u životu. U smislu, srećna sam sa Ivanom. Danas je vikend i ja snimam i zato non stop imam neke prekide, dobro, nema veze. Ovo nećete mi zameriti na tome. Što se tiče neke pozicije u mom životu, već sam to, mislim, pomenula, ja sam trenutno zadovoljna, srećna sam sa mojim Ivanom, imamo neke planove za budućnost, kako vezano za naše školovanje, tako i za naš život. Imamo planove za to neko svadbici, a tu prilike za decu i to, mislim, tako da, što se tiče toga, zadovoljna sam, ali voljela bih naravno da bude majka i to mi je onako jedna od lepših stvari u životu. Mislim da je taman negdje sad vrijeme možda za tako nešto, tako da kada onako sve lepo legne, ja se nadam da će to doći, da će nekako ta želja biti ispunjena. A što se tiče posla, nemam pojma, ja bih najviše stvarno voljela da ja rastem na YouTube-u kao i da generalno YouTube postane i u našoj zemlji, tačnije ne samo u našoj zemlji, nego prosto toj nekoj našoj okolini, da kažem tako, da postane razvijena kao što je preko i da od toga može da se lepo živi. Mislim, za sad to jednostavno nije tako, ali mislim, Bože moj, ja ovo radim iz ljubavi prvenstveno, ali bih baš zato što mi je ovo tolika ljubav voljela, eto, prosto to da ispunite neke moje želje, tako da
Iz kog si grada? Ja sam iz Beograda. Rođena sam u Beogradu i u Beogradu živim. Volim da živim u Novom Sadu. Sljedeće pitanje, koliko si visoka? Visoka sam 1,66 m. Sljedeće pitanje, da li voliš da budiš humanitarna osoba? Čitam bukvalno kako je napisano. Humanitarna osoba i da li pomažeš kad god si u prilici? Trudim se uvijek da pomognem kad god sam u prilici. Uplaćivali smo na račun mnogim ljudima kojima treba pomoć i stvarno, ako nekome nešto treba, a ja mogu da pomognem, naravno da ću pomoći, mislim, Bože, mislim da bi to svako uradio. Tako da, da, trudim se stvarno da pomažem i volim kada mogu, nažalost nekad ne mogu, ali dovoljno je to da se raspitam ili na taj način pomognem, prosto nekad nije ni sve do nas, što mi je jako žao, ali možda bih nekad voljela da imam mnogo više novca, samo eto zbog tih nekih stvari, zbog tih nekih humanitarnih akcija i tako toga, ali dobro, sve ćete doći na svoje. Sljedeće pitanje je, da li si tip osobe koja će prosjeku dati neki dinar na ulici? Naravno da da, ali iskreno da vam kažem, ne mogu da, mislim, ne mogu da sad, deši mi se stvarno da se uplašim. Najdraži odevni predmet, moram da kažem da su to dva, zato što su mi to farmerke i neka majica na kratak rukav. Obožavam majice i obožavam farmerke, to mi je onako, džins mi je generalno, eto, najdraži. Tako da farmerke i majica, to mi je omiljena kombinacija. Sljedeće pitanje, boja koju bi nosila do kraja života bi bila bela. Najviše pola da nosim bijelu, mada ja nisam osoba za bijelu boju, zato što sam onako dosta smotana i uvek se isklekam i uvek se na meni vidi šta sam jela, šta sam radila tog dana, i tako dalje. Tako da možda bijela nije baš dobra boja za mene, ali to je boja definitivno koju bih voljela da nosim do kraja života i da imam sve bijelo i da sam onako, i da mi je cijela kuća u bijelom, bež i tako to, i da ja uživam u toj boji, prosto mi je ta boja onako, mislim, to i nije na neki način boja, ali ajde da kažem da je bijela. E sad, sljedeće. Pošalji mi srce putem ovog videa, Marta Glođović, nadam se sam dobro rekla prezime. Evo, srce za tebe, ljubim te puno. Sljedeće je, da možda zadržiš pet pari obuće, koje bi to bile? Odvojila sam pet pari obuće, nisam nešto, više imam garderobe nego obuće, naravno, i ne znam, nešto, to najslabije kupujem, ali evo, sad ću da odvojim. Prve bi bile ove su stare, ja mislim, 5 ili 6 godina, ovo su šafranove, mislim, papučice sa ovim ovdje ovako staklićima. Ja sam njih nosila svako leto kao luda, tako da, mislim, ali ja dosta nosim i patike, leti, starke i tako to, tako da, mislim, ali uglavnom kada obuvam papuče su ove i fantastične su i udobne za ne. Sljedeće su patikice koje sam uzela u Stradivariusu, one su bile na sniženju negdje oko 1020, naravno tako nešto. Izgledaju ovako i mislim da se sad one dosta nose, samo što su meni se izgužvale, su mi stajale u kesi, spakovane jer je bilo hladno za njih. Obožavam ih, predivne su boje i zaista su udobne, zaista ih volim, volim da nosim, tako da ovo bi bile druge. Treće su moje starke, evo recimo odvojila sam, imam još, ali odvojila sam ove sive i njih stvarno volim, znači starka mi je omiljena patika, ovo su plitke, tako da obožavam, eto, bez njih ne bih mogla. Sljedeće su ove čizme, njima sam već pričala, nisam kupila u Bershku, one su kožne, inače, platila sam ih 2000 dinara. Ova čizma koju ja obožavam, prvo što je udobna, nevjerovatno, drugo što je lagana i treće, one imaju gore, ovako se malo blago šire. Imaju ovaj, kao, kako se zove, rajtašus, koji vi možete, može ona da bude i uža, kao što možete vidjeti, a može i malo blago bude šira. Tako da su one, meni, pošto imam dosta onih baggy pantalona koje su dole malo šire i tako to i oko pocepane, one su meni savršene baš zbog toga jer možete na njih stvarno da nosite kakve god hoćete i farmerke i ne, šta god želite, stvarno su predivne. I posljednje,
su ove, njih sam uzela u metro, u meni su one toliko udobne i fantastične, duše su malo visoke, ali onako nosila sam ih dosta puta. Nisam, volim štikle i sve to, ali su u meni onako ipak patika. Patika je nešto rano da ja mogu da mi da trčim i da sve šta god i da požurim na autobus, pošto ja ne mogu lagano da hodam, a meni za štiklu definitivno ne mogu trčim u štiklama, tako da, ali eto, ove su mi omiljene i udobne su, ne znam koliko sam ih platila, ne mogu se setim, uzela sam ih prije 2 ili 3 godine. Tako da, ali su mi ove omiljene i jedva čekam sada da ih nosim. Najdraža torba. Najdraža torba mi je ova iz Bershke. Evo ona izgleda tako. Unutra je, ona sad ima svašta u njoj naravno, ali unutra je iz jednog dijela i ima samo ovaj kao neseser. Izgleda tako i ovaj ima rajfešu, sve tu se može raširiti i tako dalje već. Ova torba iz Bershke koju sam ja platila 1200 dinara na sniženju, ona je oko 4, skoro 5 hiljada. Tako da nju obožavam baš zbog toga i baš ima kolegni to, ali ja sam nju kupila prošlog leta, pred krajem stvari, na sniženju. I onda sam nju cijelu zimu nosila, ja sam nju naravno malo izakala i to sve. Ali dobro, probat ću da je prebrišem pa da vidim da je nosim sad za leto. Baš sam onako, nisam trebala sam malo da je čuvam, ali meni se ona toliko svidela i baš onako sam je fino nosila. Dobro izgleda s obzirom na to koliko sam je nosila i drndala i po autobusima i kad sam išla na putovanja, onako po autobusu i krivila se i svašta, ali dobra je. Mislim, s obzirom na to da baš nisam štedela, odlična je. Koju školu si završila i čime se baviš? Ako ja sam završila turističku, ugostiteljsku turističku školu, pisala sam višu turističku koju nažalost nisam završila. Ja se nisam ispisala, ja se kao se nadam da ću, eto kao, ja to završiti, međutim, čisto sumljam, nažalost. Trenutno se ne bavim ničim, do skoro, do pre pola godine, možda malo više, sam radila u Veselim domaćicama, to je kafić na Sretnom trgu, i zbog toga što sam upisala medicinsku školu, prekvalifikaciju, i dajem tu razliku stručnih predmeta koju ja u mojoj školi nisam imala, sam prestala da radim, radila sam u početku i onda sam prestala zbog prakse i toga i sad će sve više biti prakse, tako da što se tiče videa ne znam kako ću to da uskladim, ali o tom potom. Tako da trenutno to radim, učim za tu školu zbog posla, kako ovdje, tako i prijeko jer imamo neke planove, ali neću sad o tome da pričam. Tako da, eto, najviše zbog posla sam upisala tu medicinsku školu. Koju muziku slušaš? Jo, ja stvarno nemam određeno, ja sve mogu da slušam, ali neke stvari definitivno mogu slušam duže, neke kraće, tako da nemam stvarno ništa specijalno što, eto, da kažem da mogu da kažem, slušam samo to ili to, znači sve manje više, mislim, nažalost, negde metal i taj haos i tako te neke stvari, to malo slabije i recimo nikad to kući ne bih pustila, ali šta god da ide na radiju, uglavnom slušam gradski ili tako neki radiju, tako da eto, šta god da ide tamo, ja to slušam sve mi jedno skroz. Najveća želja ti je, najveća želja mi je da budem zdrava, da budemo svi zdravi oko mene i onda će sve ostalo doći samo, tako da to mi je najveća želja. Omiljeni časopis, nemam ga, slabo sam s tim časopisima. Gdje se mi si nekad kupim, tako neke časopise, naravno nemate šta da počitate, nego samo imate slike i to. Ali onako te malo bolje časopise, pa ne kupujem, ne znam, prije ja sam kupovala, ali sad ne. Gdje voliš da provodiš slobodno vrijeme? Slobodno vrijeme stvarno se trudim da provodim napolju, pogotovo kad je lep dan, još kad imam slobodan da odemo negdje. To mi je baš gušt i to najviše volim stvarno. Naravno, neko moje slobodno vrijeme, kad ja radim YouTube ili kad se prosto sređujem, to volim da sam u kući i najviše mi prija neka kafa ili nešto sa sestrama, drugaricama u kući, kod njih ili kod mene, ali najviše stvarno volim da sam na polju, da je to Ada, Avala, centar grada, Kališ, ne znam, da odemo negdje do Novog Sada, babe, bilo gde, stvarno, Dužica, ali da smo napolju na Zlatima. Znači, stvarno volim da sam napolju i kada sam slobodna da negdje onako švrčkamo se i da uživamo.
omiljeno godišnje doba i zašto? Omiljeno godišnje doba mi je leto, zato što volim da mi je toplo, znači ja ću radije da se skuvam nego da mi je hladno. Znači sve, samo da mi nije hladno, meni je uvek hladno, uvek su mi hladne noge, ruke, meni je užasno. Tako da najviše volim leto, volim i proleće, zato što tad se onako cveta i tad je onda negde onako... Najlepše vrijeme zato što je sunčano, a nije ni previše toplo, a nije ni hladno. Tako da, ali opet, leto mi je definitivno omiljeno godišnje doba, iako sam rođena zimi, tako da to nema veze. Opiši nam kako izgleda tvoj dan. Mislim, moj dan ništa specijalno, nije drugačije od ostalih. Ništa, uglavnom kada ustanem, pijem kafu i cijeđenu, to ja to kao volim. Kad mi ne mrzi da cijedim voće. Tako da, kako se zove, ništa onda doručkujem, malo pogledam, ali prvo što uradim kad otvorim oči, idem na društvene mreže, gledam YouTube, Instagram, Facebook, tako da je to, pa sve ostalo. Naravno, sređivanje u kupatilu i sve to što treba. Učim i onda, ako je neki određen dan, idem na fitness sa mamom i sestrom, a ovako... uveče se vidim sa nekim. Tako da ništa specijalno. Mislim, da najde odemo, ne. To je sad već drugo, ali... Jo, Žika je tu! Ajde, čup, pokaži ga. Joj, Žiko! Inače, Žika je zet, mislim, o kome sam već pričala, ali Žika je malo... on je prve dve godine bio sa nama u kući. E, onda je dobio malo veći kavez i nismo mogli ga držimo u kući. Žika je malo veliki. Ali je Žika malo uplašen i postao je malo divljak, nažalost. Ali i koji baca dlaku, ja ne smijem da ti pipnem jer me uvijem. Ako možeš ukreni. A možeš ti, molim te. Gdje ste? Evo ga Žika. To je naš Žika. Koji ima plave oči, inače, ne znam da li to možete... Žika Sevelja. I Žika koji ostaje, jao, dlake lete na sve strane. Ja ne smijem da ga pipnem, znaš. Slobodno, smiješ. Slobodno. Gdje si ljubavi moja? Kako volio se mati? Znam da volio se mati. Uvijek je volio se mati. Ali smo se malo, ove godine se nismo družili zato što sam ja bio tamo u kavezu. Ali dobro, bilo mu je toplo i lepo. Stvarno smo se trudili da mu bude lepo. To je naša Žika. Eto. Ajde, Žiko. Skloni se. Zna da se snima, evo ti, kako pozira. Ne pozira, ljubav moja. Uing, uing. Ne znam šta sam pričala, ovo mi je baš drago što je Ivan doveo Žiku da ga vidite. Pričala o tome kako izgleda moj dan, kao što rekao, znači ništa specijalno, isto kao i svakom drugom, da li, eto, možda negdje idemo ili ne, na kafu i to, tako da ne idem svaki dan po kafićima i to, mislim, nemam potrebe za tim, ali eto, ništa specijalno, uglavnom sad učim i sve mi je vezano za YouTube, iako se tu s nekim, vidim sa nekim ili, prosto, odem na trening sa majkom i sestrom, tako da, eto, to je negdje moj dan, znači ništa specijalno stvarno. Imaš li čudne navike? Nemam pojma. Možda mi je čudna navika što volim da spavam u čarapama, jer mi je uvijek hladno. I recimo čudna navika mi je da nikad garderobu koju nosim napolje ili nešto neću sesti na svoj krevet i ne dozvoljam nikome mi sedne na krevet. I tako i ja isto kad odem kod nekoga, sem ako sam baš čisto skroz, pa eto kao baš sedim u nečoj sobi, pa ajde kao, ali na posteljinu stvarno to ne volim. I ne znam šta bi mi bila čudna navika još, da li imam čudnu naviku. Mislim, čudna navika mi možda je to što ja stvarno u toku dana moram bar neki deo dana, znači neko vrijeme da budem sama, onako sama sa sobom, šta god, da li ništa ne radila ili gledala YouTube ili sređivala kuću, ali to je neko moje vrijeme koje ja moram da imam kako bih ja normalno funkcionisala i bila raspoložena, eto. To mi je čudna navika i možda mi je čudna navika što nemam nešto običaj sad ja da
specijalno zovem svaki dan nekoga, jer to mi se desi da ja po 2-3 dana stvarno nikoga ne okrenem, pa čak ni Ivana, da ga ja pozovem kao je šta radiš, mislim stvarno, eto možda mi to čudnajka i ta čudnajka mi traje godinama i to prosto takva sam, ne znam, vola bi da nekad to malo to promenim, ja više volim da pišem poruke, onda se trudim eto kao porukama da komuniciram, nemam pojma. Omiljena boja. Nemam pojma. Ne znam stvarno koja mi je omiljena boja. Trenutno je plava, da kažem. Plava, zbog lakova, zbog džinsa. Eto, neka bude da je plava. Kojim sportom se baviš? Trenirala sam stvarno sve i svašta i negdje manje više cijel život tako nešto trčkaram ili to. Trenutno, mislim, ne veze s sportom, ali eto idem na pilates i na taj kao kardio mix, tako da, ali eto to je nešto način da održavam i svoje telo i svoj duh. Tako da, eto, idem na to, kod mede u klub M. Da li se bojiš špriceva? Ne bojim se ni igle, ni šprica, ne bojim se ničega. Mislim, upisala sam tu medicinsku školu, tako da ne bi ni imalo logike da se bojim. Zašto ti uvijek vezana kosa? Ja mislim da sam već negdje u kosi, to sam spomenula u onom Whisper Challenge-u kada sam pustila kosu. Ja ne volim kako mi stoji puštena kosa, znači više volim da mi je dignuta ili kratka skroz, ali eto sad je trenutno ove dužine pa je vezujem. Ima malo lice i onda imam se da me zatvori i tako da više volim. A opet, s druge strane, ona nije kao što je nekad bila zbog nekih zdravstvenih problema i to sad nije ni bitno više, ali hoću da kažem da ne volim sebe, ne znam da se feniram, ne znam da pravim sad neke lokne, nešto, niti imam te neke spravice. Možda da ja to sve znam i to možda bih ja to umjela da nešto to tako sredim i da pustim, ali prosto nisam sigurna, stvarno sam nesigurna u sebe kada mi je puštena kosa, što se meni ne dopada kako izgleda i zato što mi je onako dosta proređena gore i onda se uopšte ne osjećam lepo i tako se osjećam nekako slabašno i ne znam, i onda mi je lakše ovako i tako. Omiljeni film, serija i YouTube kanal. YouTube kanal mi je definitivno Kennedy Johnson, to sam već rekla. Serija Sexy Grad i film Šetnje među oblacima. Ima, znam, mnogo boljih filmova i sve to, ali taj film je odavno, davno sam uvek govorila nekako, taj film je tako romantičan i lep, Keanu Reeves glumi u njemu. I tako mi je predivan i onako ljubavni, romantički, ali nije onaj film u kojem baš znate šta će se desiti i sve to, ali je baš lep, ima lepu priču. Eto, to je to. I gdje radiš tretmane lica i koje? Nažalost, ja nikad u životu nisam radila tretmane lica, ja sam par puta tako otišla da se raspitam i željela sam. Međutim, uglavnom su mi govorili kako zbog tih mojih potkožnih kapilara i sve do toga bih trebala to da izbegam zbog tog parenja i pritiska, ono se još više raširi i otvori, ili tako kako god već, i može se desiti mi pokucaj i trajno tako da mi ostane. Tako da sam ja izbjegavala, to nisam radila, nego ja sama kući radim peelinge, malo napravim lice, pa to ja ispeelingujem, stavim neku maskicu, snimit ću video o tome ako želite. Tako da eto, zbog toga nisam nikada, ali planiram. Marina Dragić, ona je naš profesionalni šminker, i ona mi je dala broj svog dermatologa kod koje planiram da odem. Ona radi tretmane lica samo tim nekim maskama i ona kaže da je prezadovoljna, kaže da je baš imala problema s licem. Ja se nadam da i Marina neće zameriti što pominjem, tako da ići ću kod nje, to je neki plan, ali još uvijek to nisam otišla, ali planiram u skorije vrijeme, tako da ja dočekam i potrudit ću se s njim vlog ukoliko vlasnica ne bude imala ništa protiv i to ću podijeliti sa vama, zašto da ne. Iz kog si dela grada? Ja sam iz Jajinaca, ali bukvalno na samoj granici Banjica Janici, znači okretnica Trole, eto taj tu deo sam ja, mislim sad mogu da nabiju ulicu, ali mislim. I isto, mislim da je to pitanje postavila Marija Basanović, ja se nam da nisam pogrešila prezime. Kad ćemo piti kafu, javi se slobodno i pit ćemo kafu, ja sam ovdje za. I to je to što se tiče pitanja. Ovdje je bilo 38 pitanja, 39 u stvari. Hvala vam puno što ste se u velikom broju odazvali, što ste mi stvarno divno pitanje postavili.
Ja se nadam da sam se odgovorila, izvinite ako sam tako sam malo šano dušo i tako, ali ja sam mnogo stresna, vi me činite stresnom. Kada znam da moj trud i rad stvarno vrijedi, da se to nekome dopada i da me podržava i sve, već sam to pričala u prethodnim videima, ali nekako sad onako stvarno posebno tu neku emociju imam, jer sam ovo eto odgovarala na ono što vas zanima. Hvala vam stvarno na podršci i na svemu. I ništa. Hvala što gledate. Ako vam se ovaj video sviđa, vi ga lajkujte ili komentarišite ili ga šerujte. Postanite moj subscriber ako već niste. Ja vas volim sve i ljubim. I ništa, vidimo se u nekom sljedećem videu. Ako nešto specijalno želite da vidite, vi mi slobodno kažete, ja ću vam to snimiti. I ljubim vas i volim, pa se vidimo. Ćao!